niko da pogodi. Da li je to kardinal? Tako je, Rubi, da. To je kardinal. Crveni kardinal tačno je. Da proverimo drugu, može? Grinusza! Veoma dobro. A sad, popričajmo o mladunjcima. Zovemo ih ptići. Znamo da majke ptice uče ptiće da lete. Takođe ih uče da pevaju. Mnogo mi je zvezda kada Na primjer, kardinal peva drugačije od goluša. Da, Rubi, nešto slično. A sad, majke ptice rade za svoje ptiće. Da, pa vi ste stručnjaci za ptice. Mali ptići ne mogu da napuštaju gnezdo, zato njihova majka ili otac gleda. Dragiša. Oni Jel Dragiša? Znači Dragiša. majka ptica ostaje u blizini da ga zaštiti. Pobrine se da nije povređen i donese mu hranu. Da, Luis? Šta mi možemo da učinimo ako vidimo da je ptić iz To moraš sve podatke da ima odgočiti od crne. Prvo treba da potražimo njegovo gnezdo. Majko, ja Moramo da moram bude blizu. poslovanja da im stavim i I vratite je u gnezdo. Dobro, vidi. A sada, ko želi da nauči više o pticama? Ej, Tina! Gospođa Barbie nam je čitala priču o princu i zmaju. Zvuči zabavno. Dolaziš kod nas, Lili? Da! Tražit ćemo zmajeve u vašem dvorištu. To će da bude zabavno. Pogodite šta smo mi danas radili. Gospodin Estevez nas je učio pticama. Misliš kako lete? Ne, ali smo naučili mnogo drugih stvari o pticama. Kakvih stvari? Recimo kako majke ptice hrane sva ptiće i uče ih da pevaju. Stvarno? Da, čak imaju i sopstvene uzvike i pesme. Ja znam da pevam kao šoljka. Tata me naučio. Slušajte. Ne znate kako je to. Da pevam kao ptica. Vas dvoje Koji kova? ćete da se igrate, a ja idem unutra da donesem užinu. Čitaj To je beba Kruše. Unesimo ga unutra da mu bude toplo. Ne dirajte ga, molim te, Makse. I ne možemo da ga unesemo u kuću. Ptići žive napolju. Ali sasvim je sam. Šta da radimo, Rubi? Moramo da mu nađemo majku i gnezdo. Ili ti ostani s ptićem. Makse, pomozi mi u potrazi. Dobro. Ovo je mnogo zabavnije od traženja zmaja. Gde si, majko ptico? O, mama ptičice! Nije ovde gore. Nije ni dole. Nismo imali sreće, nismo našli ni gnezdo, ni majku pticu. Mi možemo da budemo majka ptica. Da! Ne brini, ptičice. Mi ćemo se brinuti o tebi. Nego, Max treba da bude tata. Ne? Ali zapamtite, nemojte da je dirate. Idem da nađem neke rukavice, tako da kad pronađemo gnezdo, vratimo u njegov pravi dom. Dobro. Imam ideju. Ti pazi na ptičicu, a ja se brzo vraćam. Zdravo, draga ptičice. Možemo da napravimo našem ptiću novo gnezdo.
Samo da nađem svoju majku. Semenke. Misliš da Ne. imaš gladan, Makse? Ja jesam. Sigurno je i on. Brzo se vraćam. Opet. Zdravo, ja sam Lili. Zdravo, Maksi, kako si proveo dan? Nedavno sam postao otac. O, to je baš lepo. Da li ti i Lili želite da uživate? Da, molim. Imate jogurt u frižideru,